U galeriji Čedomir Krstić otvorena izložba slika Ivana I. Kostić na Kladencu. Umetnica je diplomirala na odseku za dizajn interijera i nameštaja na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu, na kome je završila i master studije. Poreklom je iz ovih krajeva. Jesam uzbuđena zato što sam na Kladencu, da kažem, na izboru, obzirom da sam poreklom sa Stare planine i da se ponosim time. Ovo je sve, da kažem, jedna vrsta emocije koju sam ja pokušala da prenesem na slike. Pa, nadam se uspešno. Kako kaže umetnica, kada dođete na Staru planinu, ne treba da brinete za inspiraciju. Ja kada dođem ovde, sve vrvi od inspiracije. Te reke, Stara planina je bogata vodom i to je ono što mene ovde obuzme, opčini i ja se samo trudim nikada konačno, uspešno da to prenesem na platno, jer ono što zapravo uživo, samo oko čovekovo sagleda, nikada ne može nijedan slikar, niti nijedna kamera, da fotografski aparat da snimi, zaista. I ja uvek kažem ljudima, lepe su vama moje slike, ali dođite na Staro da to vidite uživo, da uživate u tome. Ivana I. Kostić bavi se dizajnom interijera i nameštaja, grafičkim dizajnom, fotografijom. Kako je sama istakla, slikarstvo za nju predstavlja izduvni ventil posle napornog rada i to zadovoljstvo prilikom stvaranja se i osjeća u njenim slikama. Izložbu na Kladencu u galeriji Čedomir Krstić možete pogledati u narednih nekoliko nedelja.